Elsa, prošlost nije onakva kakvom se čini. Moraš otkriti istinu. Uđi u začarane zemlje i u neznano. Obećaj da ćemo ovo uraditi zajedno. Obećavam. Svaki tren mi snaga raste, svaki dan sve veća bol. Deo mene žudi da upozna to. Ove godine Meni ne zna no. Meni ne zna no. Elsa, skloni se odatle! Ja verujem u tebe, Elsa. Više nego bilo koga drugog. Meni ne zna no. Zaleđeno kraljevstvo 2 odgovori na poziv uskoro.